Slažem se u potpunosti sa tobom i mislim da si sada tu, ako se vežemo samo za tu sferu suđenja, da si rekao jednu sjajnu rečenicu koju ja mislim da većina i mladih ljudi, a i starijih ljudi ne želi da shvati, a to je da je greška najbolji način za učenje i da to što si rekao da te mlade sudije na tim petlićima prave prve svoje greške, i jednostavno tako se kale i tako uče, da kažemo, i to je jedan vid, da kažemo, učenja. Ali pre nego što se uhvatimo sad tih svih promena kroz kategorije, to je od petlića pa do, ne znam, zone ili kako to sve kod vas ide, bih hteo da mi samo malo objasniš, pošto evo baš i sada u toku, ja mislim, prijavljivanje ili gotovo prijavljivanje, ja sad ne znam, ti ćeš mi reći, vezano za ovogodišnji kurs za mlade sudije, pa da otprilike objasnimo kako izgleda taj neki prvi kurs na koji oni dolaze i šta je to što oni treba da povuku sa tog kursa i onda posle da uđu u tu priču suđenja mlađih kategorija. Ja sad ne znam, ti ćeš me ispraviti, ili tako, kreće se prvo od linijskog sudije, sam dobro razumeo? Ne, budeš jedno i drugo. Ok, ajmo onda prvo da vidimo kako izgleda taj neki kurs suđenja. Kod mene, u moje vreme, ja sam 2002. počeo, zvao se kurs za fudbalske sudije, trajao oko 2 meseca, predavanja su bila na Mašinskom fakultetu, gde ti predavanja drže starije bivše fudbalske sudije, u to vreme Milija Travlev, jedan od doajena fudbalskog suđenja, Platno Rainac, Konstantin Zečević. To su ta neka imena, ne znam kako bi poredio, kao kada pričamo o Karasiju, kada pričamo o legendama jugoslovenskog fudbala, to su legende jugoslovenskog suđenja. I oni su nam držali predavanja i taj kurs, sada se zove Škola suđenja, trajala oko 2 meseca. I ja sam, gledaj, bilo je jako mnogo ozbiljnije nego sada. Zašto to kažem? Zato što prvo je bilo ogromno interesovanje za tim. Zašto? Dobro pitanje. Deca su htjela da budu fudbalske sudije. Na mom kursu je bilo 120 polaznika. Sada ih ima 30-ak, 40. To nije problem Beograda. To je problem Srbije. To nije problem Srbije. To je problem cele Evrope. S kim god sam pričao od sudije, jer me to jako interesuje, u Nemačkoj imaju problem sa primamljivanjem, da primame novu decu, da krenu da budu fudbalske sudije, uvode pravila da svaki klub mora da da jednog polaznika na kurs, svaki fudbalski klub. Tako da se vratim nazad, oko 2 meseca predavanja, raznih testiranja, psihotest, sećam se, onda na kraju bude pravila fudbalske igre, test iz pravila, naravno prvo možeš da ih naučiš, ima ih 17, ali nije to 17 pravila koje ti možeš da nabubaš kao u školi. Svako pravilo se širi, grana i dolazi do 1000 pitanja i podpitanja, pa onda... I zavisi od situacije. Jeste, ali to je bilo toliko ozbiljno da su pitanja bila, koje su ranije smišljali neki naučnici, mogu da kažem, su bila toliko nerealna da smo mi morali da imamo odgovor na sve. To je da leti lopta, pogodi prečku, izduva se, postane neispravna i ostane na prečki da stoji. Šta je odluka sudije? I sada to su odgovori. U kom momentu je postala neispravna? Spuštanje sudijske lopte. Pa ako spuštaš sudijsku loptu, ne spuštaš na liniju gola, nego na 5,5, zato što svaki prekršaj iz vrataravog prostora, kako mi kažemo, odnosno iz prostora golmanskog, u 5,5 se izvodi na liniji 5,5, mislim. Tako da, eto, dao sam ti samo primjer koliko je sve to kompleksno, a neko je smišljao sjajna pitanja sa pticama, pogodi pticu, pogodi ovo. Tako da, teško je naučiti sva ta pravila. Kada se sve to završi, polažeš teoretski deo, polažeš praktični deo, znači imaš utakmicu na koju ideš, menjamo se mi sudije, malo si glavni, malo si pomoćni, neka komisija dođe, uglavnom se to položi zato što ta deca, sigurno ni ja nisam znao tada i neko je rekao super, samo ti sudi. Tako da ide i kroz praksu. Tako je. Praksa je najbitnija i polako se uči i napreduje. Sada ima nova škola suđenja, nisam siguran kada kreće, mislim tamo na proleće. I jako nam je bitno da nova deca krenu, novi momci da krenu na to, zato što nije fudbalsko suđenje doći da sudiš Chelsea Juventus. Ja jesam počeo da sudim da bi došao do Lige šampiona. Ja jesam počeo da sudim da bi sudio derbi. Partizan Zvezda. Stvarno si već u tom trenutku, mislim kad si kretao... Da, za mene je suđenje Lige šampiona. Aha. Uz svo poštovanje Lige Evrope, koje je takmičenje fascinantno i
Liga šampiona je najbolje takmičenje na svetu. Ne samo u fudbalu, nego mislim u svim sportovima. Liga šampiona je, znaš i sam, ta mušema koja se vijori i ta melodija koju je neko smislio, sad su vremenom smislili i Liga Evrope ima svoju melodiju, ali sada da te ja pitam, sigurno ti ne bi znao da je otpevaš, odzviždiš, kako god. Tako da, ta deca ne treba da krenu da bi sudili Ligu šampiona, kao što sam ja imao neke ideje, ali treba da krenu zato što sam ja mnogo prijatelja stekao. Ući u fudbalsko suđenje među sve te prijatelje koje vremenom stičeš i ojačavaš svoje poznanstva, to je nešto neprocenljivo. Ja imam sada već 2-3 kuma iz suđenja, prijatelje, drugare koji su ostajali na 3. ligi da sude, ali to su moji najbolji drugari. Nisu sada moji drugari ovi koji su na Super ligi. Moji mnogo bolji drugari su ovi koji su ostali na nekoj 3. ligi, vremenom ili koji su otpadali, odustajali, ali tu smo stvarali poznanstva, jer kada sednu 3 poznanika u auto, mlada od 17 godina i 18-19, nije bitno, sad idemo u selo Rakovica da sudimo, ili smo ludi, ili smo previše hrabri i oslanjamo se samo na nas trojicu. Samo jedan drugo može da spasi, da mi to prevaziđemo, jer tada se utakmice u početku sude da se dotaraju do kraja, sa što manje problema i da se svaka utakmica završi, to je cilj. Ali svaki put kad mi to pričaš, ja se uvijek setim, dolaze kod mene i sad štampaju izveštaj i štampaju izjavu. Dopunski izveštaj, popularni. Da. Tako je. Gde je neko ih je napao, nešto se desilo. I sad kad pričaš, sad tek onda shvatam stvarno tu emociju 3 ortaka koji se ne znaju, ali dolaze na suđenje gde su svi protiv njih, znaš, i gde nemaš sad ti najboljeg ortaka koji znaš da će stati uz tebe, ali i ovaj će stati uz tebe svakako, jer mu jedino ti možeš pomoći. Tako je. I onda ta veza koju sad staviš, sad mi tek ima to smisla. Jeste, to je objašnjenje fudbalskog suđenja, zato što kad ulaziš u to... A čekaj, i sad izvini, moram da se vratim na to. Pazi, nekako mi deluje da to nigde nema u svetu. Znaš da se na mlađim kategorijama može doći do tuče, brate. Ne, ima naprotiv. Ima, a? Ima svuda. Ja sam bio iznenađen, Pierluigi Collina ima knjigu koja se zove Moja pravila igre, gde on jednog trenutka kaže da je fudbalsko suđenje slično svetu masona i biti fudbalski sudija je nekako bilo gde u svetu, ako mi ti kažeš si fudbalski sudija, od tog momenta si ti moji prijatelji. Nebitno odakle dolaziš, gde smo se sreli. Ako imaš problem, nama sada stane na auto u bilo kom delu Srbije, sada već ja mogu i u Bugarskoj i ovamo gde god imam u Hrvatskoj da imam drugare sudije, to je nemoguće da nemaš pomoć. To je bukvalno neka veza koja je neopisiva. I kažem ti, Collina, osim što kaže da je svet suđenja sličan svetu masona, iako ne znam šta tačno masoni rade, ali je interesantno da je i on u svojoj knjizi opisao da je u Italiji suđenje mlađih kategorija veliki problem, da roditelji prave problem, da ima prekida utakmica, da ima bežanja sa terena, tako da ako to ima u Italiji, koja je jedna zemlja koja treba bude primjer svima, i fudbalska i sudijska, pogotovo sudijska, jer ja njih izuzetno volim, kao neku sudijsku školu, tako da, kako da nema na Balkanu.